U organizaciji udruženja Stara škola, volonteri i entuzijasti mladi momci na čelu sa svojim profesorom istorije Ivanom Nešićem krenuli su u akciju sređivanja Stare škole u Medveđi, kojoj je zub vremena i višedecenijski nemar naneo jako puno štete. Selo Medveđa svoju prvu školu dobilo je još u 19. veku. Bila je prizemna i jedna od ukupno 7 škola u tadašnjem Jagodinskom okrugu. Kasnije ova škola je proširena zbog velike brojnosti dece i dobila je još jedan sprat. Danas, napuštena već 3 decenije, Stara škola vapi za hitnom restauracijom i uređenjem. Škola Ljubivoje Bajić naravno podržava radove na obnavljanju stare školske zgrade i inicijativu udruženja grupe građana Stara škola. Inače, ova zgrada sama je pod zaštitom, kao spomenik pod zaštitom kulture, međutim jako dugo ništa nije uloženo u njenu zaštitu niti obnavljanje. Zgrada inače ima značaj naravno i kao spomenik kulture i kao spomenik prosvete, sigurno bi našla svoju namenu. Investicije koje su potrebne da bi se ona potpuno obnovila, restaurirala su velike, međutim svaka inicijativa je dobrodošla i nadamo se da na ovaj način nađemo pomoć i podršku donatora i na neki način dovedemo do kraja ovaj veliki posao. Da ne treba čekati više ni časa i da je posljednji moment kada se treba angažovati, shvatio je i profesor Ivan Nešić, đak upravo ove škole. Prvo smo morali da napravimo udruženje građana koje se danas zove Stara škola Medveđa i naša ideja da staru školsku zgradu sredimo i da od nje napravimo jedan kulturni centar i sa stalnom muzejskom postavkom. Da bi uopšte počeli da radimo, dobili smo kao udruženje od opštine na konkursu za udruženje koje se bave kulturom, dobili smo određena sredstva i na taj način smo kupili materijal da bi krenuli ovde da krečemo i da sređujemo. I ja bi se naravno zahvalio bi se i opštini i zahvalio bi se školama Živadin Apostolović i Čajka zbog toga što su nam donirali stakla da krenemo sa ustekljavanjem stare školske zgrade. Ono što je izuzetno važno što smo uspeli recimo za kratko vreme da napravimo jednu grupu od 15 mladinaca koji stvarno ne žale svoj letnji raspust da dođu da pomognu i da rade baš kao volonteri. Šta je važno? Važno je da će oni da budu u stvari čuvari ovoga što sada radimo. Veoma je tužno kada prolazimo ovde i gledamo kako je sve oranulo i propada, ali dobro je što je se nastavnik Nešić setio ovoga i počeo ovu akciju. Pa je li ti teško da ovde radiš? Ne, ovde dobrovoljno svi radimo. Pošto je ovo stvarno lepo nešto i šteta bi bilo da sve propada. Ja bih sad iskoristio stvarno priliku da pozovem ne samo sve Medveđance, nego sve ljudi dobre volje, da svi zajedno sednemo i da vidimo na koji način bi mogli da uradimo nešto da bi se školska zgrada sačuvala od daljeg propadanja. Na mladima svet ostaje, a mladi momci koji su uz svog profesora rame uz rame krenuli u borbu sa oštrim zubom vremena, odaju utisak da su naše mlade generacije, iako odrasle u uslovima nestabilnosti, itekako društveno osvešćene. Ostaje nada da će oni jednom bolje čuvati nasleđeno od onih koji su bili pre njih.